Ljudi, moje ime je Slađan, a vi gledate novi klip, novi početak serijala koji se zove The Barance. A ko si? Ona iz prošlog, iz prošlog videa što me... Ja sam ja, a ti si ti. A kak ti znaš da sam ja, ja, da znaš da si ti, ti, ja, ti, ti. Ti, kak to znaš? Kako? Nemam pojma. Pa et vidiš da ja nisam ja, nego si ti, vidiš, vidi! Ja sam... Ja... Ti! Ti, ja sam ja! Znači, ljudi, objasni šta se radi u tom serijalu. U tom serijalu se radi o zajebancijama, slođeni, ume zajebava se. Nije se tam kubudala. U ovom serijalu nećemo se toliko zezati i nećemo objasniti. U ovom klip! Pa i u čitavom serijalu nećemo se toliko vas zajebavati, objasnivat ćemo šta. Šta ćemo raditi? Šta ćemo raditi? Znači, ljudi, ja ću vam to bolje objasniti, on to ne zna, ali svejedno, budu tu. Objasnit. E, on će znači, objasnut. Ja ću vam i objasnuti, pojasnuti, pripitom ću T-rexa. Deca u nas čet lisa. Deca u nas 15-2. Znači, ljudi, u ovom serijalu se radi o tome da se mi zajebavamo. Što ja podrazumijevam za to zajebavanje, ono, guranje i to. I to sve radimo napolj. To sam za 6 listova, vidite. Brojte. Jebu sebe. Otpade 3 lista. Sad ima 3, evo to uzda. Znači, ljudi, ono, šta reći nego. Znači, imat ćete u deskripciji penalti challenge, imat ćete u deskripciji moj insta. Samo da znate, ja sam našu pisu. Imat ćete moj Instagram, imat ćete jednu vrhunsku pjesmu, jesam rekao pjesmu? Yes. Jesam rekao... Da ćemo imati ovu epizodu u tom. Nemam pojma. Znači, ljudi... Evo pijem ponavljak je ponovio. Znači, imate svašta. Ovo je treći put da snimamo. Imat ćete, znači, jednu odličnu pjesmu, penalti challenge. Pogledajte obavezno penalti challenge Instagram. Imat ćete još jedan random video. Ne 5 videa, nek 4. Znači, dobio 4. Čepus ja. Koliko je čepus ja? 1. 4 plus ja. Pa 1. 23. E ti to, ljudi, podrazumijem za zajebancije. Biće i skečeva, ljudi. Znači, skečeva. Nije skečira, kečira. Biće i kečira. Znači, biće skečira. Kečer su ko? Kečap. Znači, uzmem, otvorim kečap i polijem u... Kada se, sam da znate kad kažemo kečap, to se porazumijeva da... Pod majonezu. Pod majonez znači... Majoneza znači da se guramo, a kečap, kečer, znači upije. Kečer 2K16. WW! Jel' WW? Nemam pojma. Dead vid! Ne znam se sako. Znači, ljud... A, mam sad nešto raditi. Znači, ljud... Dosadno priča. Nek svi dadu like koji mi je dosadilo video ovaj sad. Znači, kogod lajkuje ovaj video. Ne. Kogod komentira ovaj video, imat će pozdrav u sljedećem videu, tako da, obavezno komentirajte i dobit ćete shoutout.
Ne komentirajte, lajkujte. Ma i lajkujte, ba! A bolje da lajkujete, imajte više, više puta ćete pozdraviti. U prvom klipu i u drugom. Može ja. I trećem, i trećem, može. Znači, ako se subscribeujete svaki video, znači, ostala 5 videa, vas pozdravljam ako se subscribeujete. Ako lajkujete video, gledaj ovo. Ako lajkujete video, u sljedeća 3 videa. Ako komentirate video, samo sljedeći video. To znači jedan video. Tako da. Kreću zeban. Znači počinjemo sa majonezom. Ajmo majoneza. Biće i logike u GTA. Sad ja tebe guram, nema odbrani, znači mora se pustiti. Sve dok ne pa... Ali nemoj u stomak. Znači ljudi ne u stomak, znači nego... sam gore u prsa. I ne smiješ ono udar. Nego... To. I ko više od gore rekord. Ovdje ovaj 5 koraka. Znači ljudi. To bilo to što se tiče majoneze, sad idemo sa, šta bismo sad lukama. Logika u GTA, tako da, i evo ga ljudi došao, ej, kamerman, tako da. Vorap, nadam se da vam je bila dobra fora za petak 13, evo ovaj ponedljak 13, znači kako se, sluša. Jest. Slušajte. Kako se kaže osmeta je slatka. Ajde, vratimo se na klik. Ljudi, sad snimamo logiku GTA. Znači, ja udaram, on skače. On prvo skače, tako da, ajde. Znači, kad hoćete na nešto skočiti, na primjer ovako, i vi ste malo dalje, i ono, skočite i hoćete se ovako uvati, on se pusti. Ajde, Slaven, da to uradi. Pa, znaš šta? Znači ljudi, to je ono, to je na tu poru. Sad ja udaram. Logika udaranja. Gledajte ljudi, logiku udaranja. Sve buz. Vidite ljudi. Da malo izbjegneš ono. Ljudi, ja vežem percu isto vrijeme dok tebe dižem. Eto da ljudi, logika kad ideš. No. Kad sam išao. Evo Ivce. Da, ono samo upane lik. E, ja bi se sa zgrade ovaj kroz zgrade, ja tu mogu. Gdje? Hello? Ja, ono, slomi se dolo. Nisam znao da je loži sa to. Znači, ljudi, to bilo to što se tiče i ovog videa. Pa. Boy.